Come on now and tell me. Ideš sa mnom, a pogled ti luta. Vidim Erka Šonu preko puta, merka i mangupe, loše su ti navike. Udario tuk na luk, nije lako, al polako. Smirit ću te dva mi oka crna, bit ćeš manji od makova zrna. Smirit ću te dva mi oka crna, bit ćeš manji od makova zrna. Mene čuvaš od pogleda ljudi, a ti grabiš sve što ti se nudi, neka mangupe, loše su ti navike. Udario tuk na luk, nije lako, al polako. To oko bistru vodu muti, mudra glava još mudrije čuti. Neka mangupe, promenit ćeš navike. Ma, udario tuk na luk, nije lako, al polako. Popali svetla. Ovo je, ko je izvođač radova? Izvođač radova Snežana Đurišić Sneža. Sneža. Srećan ti praznik, Nenade. Koji god daje. I vama, dragi gledalci, sigurni smo da su vam stolovi prepuni. Tako je. I ovoj ekipi koja radi kada niko ne radi. Ovim trudbenicima, zaista, evo, oni nam mašu, da vi vidite ove zgodne snimatelje koji, uprkos tome što svi danas slave, oni rade. Ja moram da kažem da smo svi mi zajedno i sa snimateljima i sa režijom insistirali da mi baš na današnji dan snimamo i hvala svima koji su nam izašli u susret. Sve ide uživo, inače dan rada 1. maj. Jeste. Jel, za dan rada, šta radi se? Toliko iz mog studija. Toliko iz mog studija. Ovi ljudi su šta? Ko su ovi ljudi? Zorana, polako, ja sam ti rekao da se opustiš. U emisiji smo imali mnogo teže situacije, tako da ćemo i ovo prebroditi. Dobroveče. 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 Kako ste? Zorana, tebi se obraćam. Ne, ja bih samo, jeste vi novi voditeljski par ili u čemu je fora? Pa, da, mi smo čuli da treba dođemo da vas zamenimo danas, ali ne znam šta. Vidj, ja sam ti rekao da se ti ništa ne sekiraš, sad ćemo mi to ukratko. Vladana, ona drži pufnicu, znaš da nas pufnica prati, da sve piše u vezi emisije. A pufnica! Odmah ozareno lice! Kako ne, ona priprema jednu reviju koja će se održati krajem maja zajedno sa manekenom Igorem Jagićem. Pa, dobro došli. A, pa bolje vas naši. Hvala puno na pozivu. Revija je kog tipa? Revija je... Revijalnog. Revijalnog tipa, naravno nastupamo u revijalnom delu. Revija je 30. maja u Mixer House-u, Sisters and Brothers Code, prezentacija ženske i modne linije koju zajedno radimo sa našim divnim Igorom. A čekaj, je ženska linija sa Igorom, samo mi taj... On radi muški deo. A, muški deo ženske linije. Muški deo kolekcije. Ok, nek smo pojasnili. Radi Igor, a ženski deo kolekcije radimo Bojena i Jan. A, bravo. Jel ti je jasno sad? Ne, pa vidi, neke i meni pojašnjeno, automatski i gledaocima. Kako ne? Znači, svako moje pitanje uglavnom nema smisla, ali ovo je negde imalo, jel da? Ima smisla. Igore, mene sad nešto zanima. Jao, ispade mi sat. Zorana, morat ćeš posle da mi to nanosiš. Naši novi sponzori, budite sa nama do kraja, tačno vreme. Nekako ćemo to. Dragi gledalci, Igor će posle revije biti zadužen za moje oblačenje kada je emisija u pitanju. I mene sad, dragi Igore, zanima na šta ću ja to da ličim od juna meseca. Ni na šta ili ipak? Ili na nešto. Što tako teško pitanje odjednom. Ja, znaš, ja pored što ću da dizajniram, ja sam ipak samo manekin, pa nemoj mi tako teško to. Ajmo odmah, s neba pa u rebra. Aha. Odmah. Pa, pristojno. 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 Biće to pristojno. Znači, prvi put ću izgledati pristojno. Da, to je bila prilika, da. Da ga vidimo. Ja ću se potruditi, budući da je to meni prvi put da tako nešto radim, eto da to obradam. Ti to znači što će prvi put... Ja volim da budem zamorče, tako da će mi biti... Ok, vi se će Zorana biti srećna. Ja sam srećna, da, kako da ne. Naročito iz jednog razloga. Kao mala sam volela one rubrike o buci mini. Zašto ne bi uveli, s obzirom da pokrivate sa pufnicom, taj zaista čitani portal, tu varijantu obucite Nenada, pristojno. Mislim da će to biti super zabavno. Kako ne? Ili skinite Nenada.
Pa, možda je zanimljivije, ali ako je Mikijev zabavni, držali bi se... Što ti, Vladana, da uradiš taj deo, pa ja ću onda da se potrudim za ovaj... Ja ću skinuti mjera okay, da... Ja ću da ga obučem. Ali da bi ga opet obukao, i mora prethodno da se skine. Da. Ljudi, ajmo mi malkice samo da se uozbiljimo, da naši gledalci... Ja ne znam ko bi neozbiljan. Da bi naši gledalci bar nešto shvatili. Vladana, ajmo da najavimo... Revija je 30. maja u House Mixeru. Mi nastupamo na modnoj manifestaciji Belgrade Alternative Fashion Event. Što bi na srpskom značilo... Modna revija. Modna revija. Modni događaj. I mi sa velikom radošću čekamo taj 30. maj, jer želimo da pokažemo koliko smo vredno radili i koliko smo bili kreativni. S obzirom da smo... To smo se, Vladana, i ja neću upoznali. Da. To je bilo, znači, ovo će pet godina biti treći po redu. Na prvom, kad je Vladana sa svojom sestrom izlagala ove žensku reviju, ja sam tad radio kao maneken. To je negde moj kao taj prvi poziv. Ovo se sasvim slučajno dogodilo, ali mogu tako da... I vas je to spojilo negde? Pa da, mi smo se upoznali tada, bili na tim revijama, počeli da se družimo i uz to neko spontano druženje smo došli do ideje da bih ja mogao da radim tu mušku liniju i evo, nakon već koliko dugo je prošlo, to će se realizovati. Ja sam zaista srećan i hvala Vladani i ovako što mi je prosto dala tu priliku da mogu da radim tako nešto. Ja radim, zaista, ovih dana već to dizajniram, Nenad, pošto je upućen u celu priču, obucite Nenada, da, pošto je upućen u tu priču. Ja sam upućen da je Vladana završila celu svoju kolekciju, a da Igor onako malo je usporio, pa Igore, ajde opravdaj se sada, zašto još uvek nisi sustigao Vladanu? A pa ne, nisi informisan do kraja, nije ti Vladana rekla puno informaciju, ja sam malte ne završio to. Ostala se još možda dva, tri modela sa ostalo da se završe. Da, tako je. Danas ne radim ništa. Danas sam praznujem. Od sutra se nastavlja, kako to već uvek ide, od sutra, jel tako? To ja imam jedno iznenađenje za vas, a to je da gledate i našu sledeću emisiju u kojoj će biti prilog sa iste. Mi imamo našu rubriku, mislim čim je naša emisija, Naši u svetu, koja će potpuno biti posvećena vama, s obzirom da Vladana živi u Cirihu. Na relaciji Beograd-Cirih. Tako je. Da. I što češće da nam dođeš u Beograd, Vladana, hvala što podržavaš našu emisiju, našu televiziju i da nam dođete ponovo pa da pričate kako je bilo. Znači, ja bi to razvukla, tako, na jedno mesec dana. Znači, sad ste bili, pa onda prilog, pa onda vi kako je bilo i vi ćete toliko medijski biti prisutni. Do nove godine. Do nove godine, ma kakvi. A to bez repriza ili... Za sve državne praznike idu reprize. Eto dobro. I što bi rekao mlađani kolega kojeg ćete vi oblačiti, da je jedino Deda Mraz dobio više pisama od nas. Želimo vam svaku sreću. Hvala. Vidimo se. Sve najbolje. Svako dobro. Mi smo završili sa našim gostima, idemo na kratak džingl, pa predstavljamo našeg koga? Centralnog gosta. A nismo vežbali, kako? Smo ukomponovali. Nismo vežbali. Nismo vežbali. Džingl. Naša centralna gošća Maja Odžaklijevska. Wow! Wow! Centralno. Aplauz! Nemamo centralno da se pomeri. Vezana si. Mi naše goste bežali. Veoma sam vezana. Mnogi su bežali iz emisije. Emotivno sam vezana. Vezana. To već lepo zvuči. Emotivno sam vezana skroz. A mi bežemo i goste da bi bili sigurni da neće napustiti emisiju do kraja. Imali smo te slučajeve kada su nam bežali gosti, pa što je sigurno sam. Da, i od tada ih vezujemo. Ali ti ako si emotivno vezana... Onda sam u stvari slobodna. Jednom rečem. Ti ćeš biti naša zlatna ribica. Ispunjavat ćeš nam želje. S obzirom da naš narod je poznat po tome da veže praznike, mi smo vezali 1. maj sa 29. novembrom. Samo da ne dođem u onu situaciju, izvinjam se što prekidam, da ja kao zlatna ribica kažem, bolje me pojedite. Da, ne mogu da ispunjam sve želje. Ne, mislim da ćeš ove ispuniti, bez problema, pogotovo što su muzičke. Moj mlađani kolega je imao želju da otvorimo emisiju sa Anatemom. Ja, divna je. Divna Anatema. Ajde da to pregrmimo, tu Anatemu, da posle dođu lepše vesti. Pa, upravo tako. Da to odmah start. Znači, dragi gledalci, idemo da pregrmimo moju muzičku želju, pa se vraćamo u studiju. E, nek si rekao. Žalka putuje ka moru mom zbog tvojih nedela doživećeš brodolom a brod bez putnika
samo ti i ja. Gledamo kako tone sudbina. Sve je na prodaju, odlazi u bescenje. Lista preduga od ljubavi do pažnje. Milion žaoka u mojoj sobi bez prozora. Ruši svaki pokušaj za spas, za nas. Ako te pobeda vraća u život, taj poraz me neće boleti. I da se pokaješ sve mi je jedno, ja nikad nisam bila ti. Ako te pobeda vraća u život, bit ću muško, stegnut ću srce. Ta divna instrumentalna muzika krenula je. Moj mali je opasan, ali tako je drag. On je nemiran i nestašan kao crni vrag. Jedna ruka, druga ruka ispod haljine. E, moj mali tako ne ide. Moj mali je opasan kada je mjesec mlad. Moj mali je opasan kada krene u grad. Kako ovo sad jaka strofa, baš sam uzbuđena. Nastavi. Ne, uzbuđena sam jaka. Nastavi. On nosi jaknu sa nitnama i pije pivo bez pjene. On nosi tugu u očima, a voli samo mene. Volim ga dirati i maziti i ljubiti, čuti moj deo. I svi mi kažu glavu ću izgubiti. Moj mali je opasan. Kada je mjesec mlad, moj mali je opasan, a tako mi je ne, drag. Ne, moj mali je opasan, ali tako je drag. On je nemiran i nestašan kao crni vrag. Moram ponoviti ovu strofu. On nosi jaknu sa nitnama i pije pivo bez pjene. On nosi tugu u očima i voli samo mene. Izvođač radova Tajči. Tatjana. Tajči. Tajči. Tatjana Tajči. Popalimo reflektore. Majče, sad zvaniš moj mali... ovako. Ne, mi je upravo... O, pazi, podeli ste mi malog na komade, brate. Pesma nije slučajna. Nije. Znači, ne. Vidi, odma s neba pa u rebro, što bi se reklo, je li tako? Tebe definitivno vole mlađi muškarci. Pravo, u rebro. U rebro. Ovdje je... Jao, što je bilo dobro. Živa istina. Žiga nešto. Je tako? Pravo, u rebro. Ovaj tvoj mali, kad te pratio, ono kao... Vrati se, Lesi, vrati se. Da, Lesi, vrati se. Lesi, vrati se. Da, kaže, meni moj mali, kaže, gde ideš sad? Na kakvo snimanje? Pa rekao, idem na snimanje kod Zorane Pavić. A on kaže, wow, jo, što ja nju volim. Što je simpatična, molim te, puno je pozdravi. Ja kažem, slušaj, rekao, tišina, mir. Nemoj ti da ja pozdravljam Zoranu, jer kad se vratim, bit ćeš pozdrav. Pozdravljen. Moj mali, pa stvarno je mali opasan. Mali opasan? Da. Ali pa vidiš fakat, kako je opasan? Pazi, tebe pozdravlja preko mene. Ne, ne, preko mene. Da. Preko. Ja to vidim nekako, kako ti kažem... Doduše, nije ni teško preko mene nekog pozdraviti, ja sam niska, veoma. Ja vas samo posmatram to ne znači da ste vi za posmatranje, nego čisto mi je vaš razgovor interesantan. Vidi, kad sam ja u pitanju, mislim da imaš pravo da sam za posmatranje. Pre nego što nastaviš dalje, vidim da te ponela atmosfera. Ja zaboravim na ovo zvonce koje trebam češće da koristim, ali... Samo da objasnimo Maji, a i gledalcima koji nas prate baš od ove emisije. Ovo zvono nam koristi, sem što piše na njemu nešto mnogo lepo, da kada neko pretera od nas dvoje, da opomenemo da skrati. Aha. Eto, da. To će se često dešavati. Da. Ne vidimo odavde, šta piše na zvonci? Vreme je za seks. Wow. Ali mislim... Ne, ja ne razumem uopšte kako u današnje vreme treba nekome da bude vreme. Vreme za vreme, mislim da je vreme uvek za seks. Je, da, to je lepo rečeno. Jel da? Da. Ja bih ovo reprezirala više puta, ali lepo zvuči. Ajde, molit ću režiju
Zatamnite ovo sve. Jel mogu opet zatamljena? Zatamnite zato što krećemo da zvoncamo. Da, realno. A i tema je nekako za prigušeno svetlo. Hoćeš nešto da kažeš? Ovo je još prilika. Jednom, ja sam Nenad Škundrić, voditelj ove emisije. Ja moram da se predstavim nekoliko puta u toku emisije. Da. Hoću samo da kažem da ne zaboravim, ponesete atmosfera pa posle ne možeš da staneš. Pre par godina gledao sam jednu emisiju u kojoj ste gostovali i čini mi se da je bila emisija Tanje Peternek, kao Sav normalan svet. I do tad sam vas znao kao sjajnog vokala, kao fantastičnu pevačicu. A što sam sad umeđu vremenu postala loši vokal? Samo da završim. Dobro, dobro, pardon. Tad ste me onako žargonski, da kažem, kupili, jer ste pokazali jednu drugu stranu svoje ličnosti. I mogu da kažem da mi je danas čast i zadovoljstvo evo, što imam tu priliku da vas ugostim u emisiji koju radim zajedno sa Zoranom, jer je čast poznavati hrabre ljude, a posebno poznavati hrabru ženu kao što ste vi. Tako da ja moram ovako posebno da vam se zahvalim što ste gost u našoj večerašnjoj emisiji. Ja bi ovo, ne, evo je snimatelji, aplaudiraju gosti. Hvala lepo. Hvala. On to iskreno govori. Ne, okej, okay, to je sve okej, okay. Međutim ja automatski osetim neku distancu. A je tako? Da, kule padaju ovaj u vodu. Onog trenutka kad me ljudi doživljavaju kao drugačiju personu, a eto, desi se i prilika kao što je bila emisija Tanje Peternek, da me baš vide, da opet ja sad upotrebim jedan žargonski jezik, kad me vide u fazonu, onom normalnom fazonu, onda u suštini ne znaju da li sam ja bipolarna ličnost, da li sam ja to što jesam u suštini, pa sam se ja onda oprobala, ono beše jedno vreme i na farmi, da me ljudi vide kakva sam u suštini. Međutim, ovaj, slabo ljudi veruju, ljudi najviše vole da veruju u stvari u ono što žele da vide. Tako da, dobila sam kompliment, hvala na kompliment. Ne, zaista to mislim. Ovaj. Hvala lepo. I većina koje poznajem su imali osjećaj da sam potpuno, kažu, normalno. Ali ja tebi, Majo, zavidim. Ja ću sad, za razliku od mlađanog kolege, da se požalim u stvari. Ja sam se uvek pitala zašto me nikad nisu pozvali u emisiju kao Sav normalan svet. I onda su moji najbliži rekli, Bože, pa tebi tamo nije mesto. Tako da stvarno ti zavidim što si bila u jednoj takvoj emisiji. Misliš? Da. Dobro, Zorana, vidi, ja ti kažem, ne, ja ću da urgiram, da. Pošto zaista ja volim Tanju Peternek, nas dve... Ovdje više reč o naslovu, ona to sjajno naravno radi. Ne, ali ja ću da urgiram, pa te Tanja Peternek pozove i ti ćeš doći na red. Čak i ako prvo... promeni naslove misli, okej, okej. Čekaj, da, ne, postoji jedna druga stvar. Da. Znaš kako, ako nisi bolesna, ako nisi doživjela saobraćajku, onda nema povoda da se to snimi sad u ovom trenutku s tobom. Sačekaj malo. Ili te neko silovao. Sačekaj da ostariš. Šta to pričaš, ženo? Da, da. Pa, mislim, ima raznih tih događaja koje privuku pažnju, koji su vrlo traumatični na kraju krajeva. Ali ti stalno pevaš neću da ostari. Da, pa ne pa da sačekaj prvo da ostariš, pa će i na tebe doći red. Da. Ja mislim da sam ja već ostarila i zato sam ušla u te kombinacije. Ali dobro, da. Okej, okay. I na gerontološkom centru i to ima neku, odnosno u, ne znam kako je pravilnije reći, jer imamo taj jedan informativni blok gde učimo se pravopisu. Dosta stvari ni sami ne znamo, jel tako? Znači, da li se piše odvojeno, to je zadatak za danas. Znači, bar smo nešto naučili, jel tako? A nemoj se piše zajedno. A nemoj se piše zajedno, da. To su dva. Pa ne mogu reći zadatka, nego čovjek uči dok je živ. Da, ti samo nešto da kažeš, jel? Ne, samo da obavestim gledalce, svi vi koji ne razumete što priča moja koleginica, dole će ići prevod, tako da ne sekirajte se, bit će sve u najboljem redu. A i izaći će na novom portalu Pufnice, pa taj neki simultani prevod, nazvala bi ga tako. Majo, ajde pogledamo neke fotografije, ako se slažeš. Ovo sa zadovoljstvom. Da, onako prošarali smo. Jao! Kaži. Slušam te, gledam te. Nemam šta da kažem. 81. Neću ništa da kažem. Ja mislim da to u stvari nisam ja, da je to moja starija sestra. Ja, ali zašto ja sad hoću da primetim ovako? Naravno, Opatija 81. I lepo je podsjetiti se. Je li tako? Pa kako, pa naravno. I nekog drugog vremena. Ali ako mi daš tu slobodu žensku, da tako kažem, ti meni atraktivnije i žešće da opet i ja budem u to žargonu, izgledaš sad. In vino.
Naš, Mina, jel da? Da. Što si stariji, to dobijaš određenu patinu, koja pleni. Da. Prosto pleni. Ja. A pod uslovom da ta patina pleni, a da duh ostane. Ostane, naravno. Da, nepomirljiv sa sudbinom. Upravo tako. I sad tako da ti ćeš da se ljutiš, ali ja ću ipak postaviti to pitanje. Ipak je praznik. Ali molim te, nemoj da odgovoriš kao što si mi privatno rekla. Znam da nisi koristila, da tako kažem, ništa od plastične hirurgije. Je li to genetika, je li to duh, energija? To što izgledaš tako kako izgledaš. Zaista to ovako, kao žena. Ja ću da prihvatim ovo tvoje pitanje kao konstataciju. Verovatno da su u pitanju i duh i energija. I prosto je kod mene definitivno stav prema tome. Ja ne bih želela da se nađem u situaciji da sebe, kada se vidimo u ogledalu, više ne volim. Nisam onaj totalni samozaljubljenik, ali kada se vidim u ogledalu, ja sam zadovoljna svojim ostvarenjima, svojim načinom života, svojom slobodom, sobom, kao personom, kao duhom. Ovo je samo jedna maska koja će jednog dana da se istopi negde, da se pretvori u pepeo, a taj duh će živeti do poslednjeg trenutka, mislim tako. Da. I moguće da je to što ja sebe, kad god se vidim u ogledalu, meni je sasvim okej. Okay. Eto, to da. Poslali smo lepu poruku, sigurno sam. Imamo još neke fotografije. Da, imamo još neku licinu. Zbog kuce smo ovo morali. Inače si neko ko mnogo voli životinje. Volim životinje. Mace, kuce, je li tako? Volim, veoma volim životinje. Bez obzira kojoj rasi pripadaju. Sasvim je sve jedno. A ovo je na Ohridu, jedna lepa fotografija sa Ohrida. Divno, to sam išla u posetu Svetom Naumu. Ja, Bože, što je tamo lepo. Prelepo. Ali zaista. Idemo dalje, naša lepa Makedonija. Aj, ovo je već... Zdravo lepo. Da. Dobro, ja sam recimo protiv ovoga. Na šta? Ovo je zdravo lepo, to je rađeno pre 3 godine za... časopis Gloriju. Mogu li da te prekinem? Može. Molim te, izvini, toliko sam nekulturna, nenormalna, ali moram. Radila sam fotografije za Gloriju i onda zaista sjajnu ekipu su poslali i onda su komentarisali ko se kako ponaša uda. I prvo su mi ovako naveli. Maja Odžakljevska kaže, nemojte da me photoshopirate, da. Želim da budem onakva kakva jesam, tako je. A ne da se ljudi iznenade u suprotnom smislu, jel? Tako je. Kada me vide. Znači, tako. Izvini što sam te prekinula, ali... Ne, dobro je, dobro da si me prekinula. Oni to rekli. Znači, jer sam ja upravo htela da kažem, ovde ima photoshopa. Ali jako malo. Ali jako malo. Čekaj, ljudi te vide sad i ovde. Znamo, okej, ali ga ima. Da. A ja sam mislila da ga neće biti uopšte. Međutim, oni to verovatno iz nekih profesionalnih razloga rade. I protivnik sam photoshopa. Jer dobro, ali ovde da sutra... stvarno minimum. Okej, minimum, ali ga da. Kažem, opet ima da. I protivnik da. Sam. Da. Ne želim da se sutra negde pojavim i da prosto ljude zabezeknem razlikom između neke od fotografija jasno. Mene uživo. Ali je retko i evo, eto, da znaš, to je lepo, to mi je šminkerka rekla i novinar koji je bio da. Na zadatku. I zaista sam to rekla. Da, da, što je neuobičajeno. Idemo na sledeću. Odnosiš mi srce moje. E da, tu je prestala moja mladost. U smislu? U smislu, do tog trenutka sam bila mlada. Posle sam bila gospođa u obavezama. Aha. U tom smislu. Dobro. Tako da taj Split 80. sa Odnosiš mi srce moje, to je bio jedan poseban doživljaj. Pesma je prelepa, nažalost, što se i danas ne sluša. Iako, recimo, ja imam tu sreću da sam snimila, ne znam, recimo, ne znam, zaista ne znam, broj pesama, ali uslovno govoreći 100-tinjak, i sve se i dalje slušaju, ništa novo ne snimam, ljudi hoće da slušaju nešto. Pa dobro, treba ali ovo je jedna pesma koja je potpuno nepravedno zapostavljena. Prelepa jedna pesma. Jedna mediteranska lagana pesma i ja bih volila to negde izađe u eter. A možda i nađemo, baš za ovu priliku. E, ako je nađemo, ajmo to da pustimo. Ajde, to ćemo da uradimo. Uplaši me, bre. Izvinjam se, Tonci. Sledeća fotografija. Koštana. E, da. Dobro. Dobro, ima jedna simpatična priča. To je sublimat. Ima jedna simpatična priča.
U stvari dve. Prvo hoću da te pitam, vezano za kosu, ti si kao Samson, imaš tu grivu i ona, je li ti kosa negde snaga? Mislim, polazim od sebe, mnogo mi je važno. Ne bih, mislim, imam utisak da bi mi neko oduzeo mnogo kada bih se šišala na kratko. Ja ne znam koliko je luda ova emisija, ja bih napravila komparaciju, ali ću se uzdržati. Ne, nemoj, molim te, ne, mnogo je luda emisija. Ne, moram da se uzdržim, molim te, ne uzdržavaj se. Pada na pamet. Ti ne znaš kakva je asocijacija? Znači, ja bih te zamolila da se ne uzdržavaš. Ma kad bih se osišala, pustila bi nešto da mi raste. Ovo je jedini oblik moje ženstvenosti, molit ću lepo. Da. Ja bez kose ne bih mogla da živim. To sam tela da kažem, a sad ti razmisli da li ćeš ovo da pustiš. Ne, ne, ovo je već pušteno, ali sve uživo. Strašno. Da bi otišla u etar. E, ima jedna simpatična priča za Koštanu. Ajde da pređemo na ovo. Sama, ali ne i osamljena. Ja sam ne i usamljena. Ali ne, da. Samo na makedonskom. Ajde nam reci... Sama, ali ne i usamljena. Usamljena. Da. Sama to znači da nisam u zvaničnom braku i tako, ali usamljena nisam. A i pritom... Pa čim te dečko prati u emisiju? I kad sam, pa pusti ti to sad. Nećemo pričati o dečku. Pa opasan je on. On je... Moj mali je opasan. Moj mali je, pa toliko o tome. Moj mali je opasan i tačka. Mi smo slučajno izabrali pesmu za početak. Međutim, htjela sam da kažem da ja zaista nisam usamljena. Ima puno prijatelja, ima puno ljudi koji me vole. Kad kažeš ima puno prijatelja, mnogo to smešno zvuči. Nisam ovde da filozofiram, ne želim. Ali je činjenica da kad već hoćeš da kažeš da si okružen ljudima koji prema tebi nešto osjećaju, mnogo je bolje da kažeš ja sam prijatelj mnogima. Da. Mnogo je kulturnije da tako kažeš, nego jao, koliko ja imam prijatelja, ma otkud ti znaš ko su ti sve prijatelji, a ko su ti neprijatelji. Međutim, činjenica je da sam ja okružena ljudima koje volim i koji mene tolerišu. Eto, da ne kažem da me vole, ali me toleriš. A ako me toleriš, onda znači da mi vole. Pa, definitivno. A sad izvini što sam dosadna. Kako se lepo, zbog dikcije, kaže na makedonskom ne i osamena? Ne. Sama, ne i osamena. Ne. E, to sam da. Ne i osamena. Osamena. Lepo zvuči. Lepo je makedonski jezik. Pa to je ono, mnogo solzi i isplakav, ali na kraju. To smo ostavili za kraj emisije. Samo da znate, bit će i to. Ili imamo još neke fotografije? Ili imamo još neku fotografiju? Ja nisam odolela, e sad... Ja, moja Teja. Eto, to je moja prva princeza. Stvarno je princeza. Da, princeza. I stvarno ovakve okice ima. Da, prelepa. Taj trenutak rođenja te je za mene bio otelotvorenje. To je definitivno mene svrstalo u kompletnu osobu. Jer to mnogo znači. To je meni mnogo značilo u životu. Znači mi naravno i danas, ali evo kad se setim ove fotografije, to je bilo moje ostvarenje snova. Ja sam maštala godinama da konačno dobijem dete i to je baš bila jedna prava princeza. Fotografija je božanstvena, u stvari govori više od reči. Nisam odolela da je ne vidimo, jer imamo još neku, draga režija. E, ovo je naslovna strana, da. Ja ovo ne vidim. Da. Sad će mlađeni kolega da pročita što piše. Ovo je naslovna strana na kojoj se vi nalazite, Maja, ukoliko se ne prepoznajete. U pitanju je časopis, jedan, čini mi se da je arapski časopis, nisam baš, ne vidim odavde dobro. A, to znači vaš časopis, neki. To ste vi smislili, Karan. I zapamtite jednu vrlo važnu stvar, ovaj časopis sutra se pojavlja samo kod kolportera na Terazijama. Hoće reći u ovoj emisiji. A ja ću vam prevesti ukoliko dobro vidim. Maja Džaklijevska, snimam turbo folk sa arapskim obradama za Habibi muziku. Upa, ja vežbala sam. Jel vidiš? A što to kriješ od našeg naroda? Je li to već snimljeno ili u pripremi? Šta da ti kažem? Evo, danas vežbam. Nemojte ovaj časopis ni da objavljujete. Pre nego što navežbam, dobro, neću se brukam uopšte. Je sve u životu što sam radila, radila sam. A ti su nama rekli da je to već snimljeno, Majo. Ko je bre snimljeno? A ne? A dobro, to treba da bude faktor iznenađenja. Pa to treba da bude faktor iznenađenja. Iznenađenja, da, izvini, molim te. Trčimo pred rudu. Je li tu? Ali vidi kako si. Ko je Esmeralda? Ja, a ko je Esmeralda? Pa neka od ovih. Pevačica iz Španije. Esmeralda, pevačica iz Španije. Evo, ispadoše papiri. Mada više vuče na Ljubisnu, ali dobro. A Kasandra? Kasandra mu Sandra Ljubisna. Kasandra Ljubisna, da. I Usurpadora. Ima i tako nešto, ja mislim, da.
to nema veze nikakve sa malom nevezom. Vraćamo se u studio i nećete verovati, već je vreme za zvonce. Kad dođe vreme za zvonce, vreme je i za rubriku koja se zove Da i ja dođem malo do reči. Ove ne zaklapa, stvarno. Pogledat ćemo džingl pa se vraćamo u studio. Iznesite ga. Security. Pogledali smo džingl Da ja malo dođem do reči. Zorana, hvala na razumevanju. Jel vidite, dragi gledalci? Posle ona veselica, ona je... Jel mogu ja? Pa, daj mi dva minuta, molim moraš, te, dva ajde, minuta. Ajde. Majo, jel mogu dva minuta? Molim. Ajde, kaži. Zora, evo crtaj ovdje, ajde nacrtaj kuću i sunce. Gde ide on, u WC? Čičak glišu. Ne, ja ću s vama da pričam, ona će da crta čičak glišu. Tečka, tečka. Ovo je da ja dođem malo do reči. Ajde, dobro. Sada ću malo da vas iskritikujem, nećete mi zameriti. Neću uopšte. Crtaj, sunce, prelepo sija. Imam utisak da su danas zastupljeni prosečni vokali, prosečni pevači, ali sa nadprosečnim mišljenjem o sebi. I nekako ste se povukli. Svi pravi, odlični vokali su se povukli. I vi, i Tanja Jovićević, i Ceca Slavković. I imam utisak da ste tim vašim postupkom negde dali prostora ovim nekakvim, pa ne možemo ni da zovemo pevačima. Brojčano su jači samo. Je li je to u pitanju? Ma da. Jer nekako... Imam utisak da ste im vi dali prostor, da ste ih vi nekako gurnuli u prvi plan. Boga mi ne bi ja njima dala prostor, ni onaj minimalni, od kvadratnog metra. Jel postoji mogućnost nešto novo od vas da čujemo ili ste se definitivno... Pa ne, ja sam, što sam se ja povukla, ja sam se povukla. A koliba, znaš kako lepa koliba, pa ona tarabica, pa tu, i možeš ovčice da nacrtaš. Promeni flomaster, boju, neku drugu, dosadan je taj. Taj crni je dosadan. Maju, molim vas, malo mi je ostalo vremena, požurite. Crtaj. Možeš. Znači, je li ima šanse da čujemo nešto novo? Ma ne znam da li ima šanse da čujete nešto novo. Verovatno će nešto novo da se desi. Međutim, poenta jeste u tome da nikako ne mogu da se uklopim u šemu koja je trenutno aktuelna, a to trenutno traje već 25 godina. Tako da, prosto boj. Pametni, kako kažu pametni pop? Pa kako kažu pametni pop? Ma ne može to da se više toleriše. Završilo se. Da li je tebi dosadno postalo kada učestvuješ na festivalima i postoji ta nagrada za interpretaciju da se jednostavno zna, ako učestvuje Maja Džaklijevska, na to ne računaj. Možda za frizuru, styling. Pogled u daljinu i slično. Jer ti nije bilo u jednom potpuno spontani aplauz iz studija. Ja ti tapšati neću. Jer ti nije malo ono... Bljaka. Pa da, kao, to se podrazumeva. Ali stvarno je tako. Dobro, ali sad najiskrenije, ja mislim da te sve kolege poštuju. Sem naroda koji vole, koji definitivno uživa u tvojoj interpretaciji i u tvom raskošnom glasu, poštuju te kolege. Dobro, okej, poštuju me kolege, znaš. Sam mi baš nešto ne imponuje kad mi kažu ovo je naša estradna mama. To mi nešto malo onako bez veze. Mama sam ja svojoj deci i nikome više. Međutim, to ima i lepših izraza. Ne, nećemo sa onim, znaš, onim trivi, kraljica i slično. Ne, da, to sam trebala da kažem. A to da li sam se navikla na nagrade? Pa, ajde, evo, izvolite, evo, ostavila sam čitav prostor, izvolite, uzimajte nagrade. Mislim, ne branim nikome da uzme nagradu, prosto niti sam se ja pretplatila na nagradu, nego ja pristupam studiozno veoma radu na svakoj pesmi. Za same daljine sam vežbala 12 dana. Da, to sam negdje pročitala, da. Da, jasno. Tako da, mi inače koji imamo muzičku memoriju sjajnu, mi navežbamo pesmu za kratko vreme. Nama treba možda sat vremena i mi već znamo sve o čemu se radi. Ali raditi na jednoj pesmi studiozno 12 dana do svakog udaha, izdaha, kad u kom trenutku šta, mislim da je to stvarno zaslužuje interpretaciju. Imam jedno pitanje za kraj.
pa ćeš nam doći ponovo, jer ovo će se reprezirati svim državnim praznicima, pa moramo da uradimo i drugu. Dobili smo dosta pitanja. I sad, u jednoj emisiji, možda se sećaš da smo bili zajedno, ja sam te nazvala emotivno strasnom. To mi je on, jel ti se dopada? Lepo, da, dopada mi se. Dosta pitanja smo dobili od naših gledateljki, koje kažu ovako, pitaj Maju, ili pitajte, ali evo, on je malo pre već stvarno pričao previše. Crtaj malo sad ti Čiče Grišu. Pitaj Maju, s obzirom da mi kao pevači imamo tu privilegiju da nam ventil bude muzika kada smo tužni i da nam tuga bude kao inspiracija. Ima li neki savet kao jedna samosvesna žena koja je svoja i jaka, kako se, ako nisi pevač, može prevazići tuga, rastanak, neželjeni? Jel imaš ovako za kraj da zapečatimo, jel na kraju će uživati u mnogu solzi? Sve se u životu prevaziđe. Mm-hmm. Ima raznih poštapalica iz naroda koje čovjek može da primeni u takvim situacijama ili da podsjeti svoje prijatelje da ga na to podsjete. Mm-hmm. A to je da kad jedno umire, drugo se rađa. Kada se negde vrata zatvore, otvara se prozor. Uvek postoji nada. Prosto bez nade čovjek ne može da ide dalje. Mm-hmm. I sad koliko god to stereotipno zvučalo, činjenica je da čovjek mora da nađe neki stub na koji će se osloniti. Za mene je to uvek nada. Da ovo nije kraj mog života, ukoliko je kraj jedne ljubavi, ukoliko je kraj bilo čega tokom našeg života. Uvek mora da postoji nastavak u nekom drugom obliku. Mi ćemo se pozdraviti sa Majom i pogledat ćemo tu muzičku numeru, ali ja sam za vas dve pripremio jedno malo iznenađenje. Naravno, ja sam... Jesu kobasicu? Miriše nekako na roštilj. Pričali smo dosta o ljubavi, o životu i ja kažem im iznenađenje za vas, a posebno jedno za tebe. Pa bih ja zamolio režiju, ako može, samo trojka, fokus samo na mene. Malo da se priguše svetla, pa da poslušate nešto, ima veze sa... Jel može malo svetlo? Jedan korak nas deli. Tako daleko od tvog dodira. Tražili ljubava, nismo smeli. Gledam u sunce, boje purpura. Prolazi život, po dan, po korak. Živim na sceni i pevam ti pesme. Svetla se gase i ukus je gorak, kako da pobegnem iz kože te. Idu dani, bit će kasno, za pesme živeću što pevam ti. Voz tu staje i sve je jasno, sunce purpura, želim ti. A oko mene svetla kamere, a oko mene osmeh do prevare. A ja sam sama među ljudima. I da mi dva života samoće prođu, sa tobom ja sam cela, bez tebe mrtva bela, svi koje volim pođu. A ja sam sama među ljudima, ti danas, ko će sutra, ko da mi budi jutra, sama među ljudima. Hvala ti, Nenade, hvala ti, nismo se ovo dogovorili, eto. Da, ja sam sigurna da nisi sama među ljudima. Hvala ti što si bila naša gošća. Hvala vama što ste me pozvali. Zaista nam je bila čast da te ugustimo. Ovo repriza, kad ide repriza? Svim državnim praznicima. Znači, gledajte 29. novembra, zatim i 20. oktobra na dan Beograda. Tako? I za tvoj rođendan, Čiči, posebno, naravno. Posebno mi odgovara što će ići 20. oktobra. Jel tako? Jel neki datum koji ti je bitan? To je za mene jedan jubilarni datum. E, pa to ti je završeno. Mnogu solzi isplaka, stopa ti te prokona, vrati mi ja mladosta. Zlat
pametni pesni radosta. See you.
Come on, not a damn me! Come on, not a damn me!